Dragi naši, dobar dan. U ovom videu ćemo vam pokazati kako da pripremite ovu prelepu pogaču. Sledi video recept. U naravno toplo mleko dodajemo suvi kvasac i to ćemo promešati i ostaviti sa šećerom i ostavit ćemo par minuta da kvasac krene da radi. Mleko je potrebno da bude toplo, ali ni malo vrelo iz razloga da se ne bi gljivice kvasca oštetile. Posle nekoliko minuta, 3, 4, 5 minuta, nastavljamo sa mešanjem pogače. U pripremljeno brašno ćemo dodati so i to malo promešajte. I zatim dodajemo nekoliko celih jaja i nekoliko žumanaca. Ulje. I pripremljen kvasac u mleku. I napravit ćemo testo od ovoga. Prvo ćemo sa varjačom umutiti, a zatim ćemo raditi testo rukama 5 do 10 minuta. Pogača kada se pravi na ovakav način veoma će lepo izgledati, a veoma je i ukusna. Čak i ako je jedete sutradan još ukusnija, tako da obavezno to preporučujemo. I evo, testo je nadošlo. Ostavili smo otprilike oko 45 minuta do sat vremena da narasta. I potrebno je još malo razraditi testo rukama. Sa strane imamo pripremljen pleh u koji smo stavili papir za pečenje kako bi pogača mogla lepo da se odvoji od pleha. Ako imate okruglu tepsiju, u njoj je najbolje peći pogaču koja je okruglog oblika iz razloga što kada bude narastala, ona će poprimati oblik pleha u kom se nalazi. Jedan deo testa smo odvojili. Drugi deo. Ovo će nam biti potrebno za onaj krug u sredini iza trake, tako da ćete vidjeti kako ćemo to napraviti. Pre nego što razvaljate svaki put oklagijom, obavezno pobrašnite vašu podlogu kako se testo ne bi hvatalo.
Tada ćemo razvaljati ovo testo da bude tanko. Ne baš mnogo tanko, ali da bude tanko jer ćemo od ovoga praviti trake. I sada ćemo iseći trake. Ove isečene trake ćemo iskoristiti tako što ćemo preko ovog drugog dela testa koji smo ostavili isplesti korpu i vidjet ćete, to je vrlo jednostavno, samo se naizmenično trake prepliću. A ono što bude preostalo od samih traka bit će nam potrebno za ružice koje ćemo također veoma lako staviti, formirati i staviti preko testa. Pogledajte video do kraja i u celosti kako biste mogli da vidite kako da napravite pogaču. Evo ovako, znači prvo jednu traku stavljamo na sredinu. I drugu. Podižete jednu traku dok namestite drugu. Tako da se naizmenično prepliću. Vidite kako to izgleda. Višak testa ćemo odstraniti i kao što sam rekla, od njega ćemo formirati na kraju ružice. Grijanu smo već u ovom momentu uključili na 220 stepeni. Imajte pripremljenu uvek kada pečete neku pogaču ili bilo kakvo testo. Uvek imajte pripremljenu alufoliju. Ako krene testo da se jače peče pri vrhu, samo pokrijete i ostavite i dalje u redni kako bi se sa svih strana ispeklo. Znači sve ove komadiće ćemo ostaviti sa strane za te ružice o kojima sam govorila. I ovako ispletenu lopticu ćemo staviti u tepsiju na papir za pečenje. Stavite to u sredinu, popravite ivice ukoliko je potrebno. I sada ćemo od ostatka testa napraviti jedan valjak i preko njega ukras i to ćemo obmotati oko ovog kruga koji se nalazi u tepsiji. Vidjet ćete, i to nije teško. Znači, podelili smo preostalo testo na dva. I sada rukama napravite jedan valjak.
a možete i ovako. Potrebno je dovoljno ga rastanjiti kako bi mogao ovaj valjak da se obmota oko kruga koji smo stavili u tepsiju. Znači, to je ideja. A preko njega ćemo staviti još neke ukrase, vidjet ćete kasnije. I evo, jedan valjak je formiran. Sada smo razvaljali testo otprilike da bude dužine kao i ovaj prvi valjak i onda ćemo dalje praviti oblike. Znači, treba da bude dužine kao i ovaj valjak, s tim što se testo razvalja. I sada ćemo zasecati na svakih pola santimetra, santimetar, pravit ćemo ove, zasećit ćemo. I onda ćemo to plesti, vidjet ćete. Ništa nije komplikovano, možete i sami to da napravite. I evo vidite, preplićete rukama, odnosno prstima. Jedan kraj podignete, onda drugi provučete. I tako redom. Sada ćemo prići malo bliže sa kamerom da vam pokažemo kako to izgleda. Vidite kako se to plete i zaista veoma dekorativno izgleda. A ništa posebno od alata vam nije potrebno da biste to napravili. I ovako ispleteno testo ćemo staviti preko ovog prvog valjka. Vidite kako to lepo izgleda. I ovo zajedno ćemo obmotati oko one prve loptice koje smo napravili. Spojimo testo. Popravite ako je negde potrebno. I sada ćemo praviti ružice, a posle toga
ćemo premazati pogaču i staviti je odmah u rernu kako ne bi previše narastala, da se ne bi poremetili oblici. Evo vidite kako se prave ružice, samo od ovih ostataka od traka njih, znači, uvaljate i stavljate na pogaču. Ništa jednostavnije. Javite nam ako budete pravili ovu pogaču kako vam je ispala. Nadamo se da vam se dopala. Odgledajte video do kraja da vidite kako je i nama ispala. Ukoliko ćete ovu pogaču negde nositi ili je jesti sutradan, predlažemo da je obmotate u celofan. Odnosno, najbolje je koristiti u stvari onu prijanjujuću foliju. I dobro je obmotajte i ona se neće osušiti. Možete i da je zamrznete ako želite i samo je izvadite kad vam je potrebno za neku posebnu priliku. I evo, to su ružice. Sada premazujemo sa jajetom u koje smo dodali kašiku mleka. Premazujemo pogaču pazeći da ne preskočimo ništa. Dobro namažite ovaj deo oko ružica kako se one ne bi odlepljivale. Kao što sam rekla, rerna je već bila zagrana i pogača se pekla oko pola sata, možda nešto malo više. Zavisi kako vaša rerna peče. Puno pozdrava od Milice i Mire. Prijetno!